Idemo, tatatatira, zdravo, dobar dan, dobroveče. U stvari, video je za dobroveče, a pa i ovako kad izađe, bit će dobroveče. Valjda će izađi. Da, evo prošli video nekako je uspeo da se uploaduje i sve da bude u redu i pored internet problema, a vidjet ćemo s ovim, valjda će sve biti dobro. Pa kako ste mi, ljudi moji, šta radite? Ja sam malo umoran jer sam se danas, ne u ovom videu, nego danas vratio sa venca posle opet neke mini pauze. Brate, znači, već sam onako na pola, sećate se našeg brata Dženana. A to mi nije trebalo, e to sam mislio, rekao šta će mi ovo u životu, ali eto, nekako sam izgurao i onda sam žurio da se vratim zbog mraka i da. Idemo malo se provozamo, gde, ma nema veze gde, ajde gledamo, bit će onako finih situacija i zanimljivih, možda ovako malo za ćaskanje. Biće jedna lepa numerica, ostanite uz kanal, ne menjajte i pored reklama kojih inače nema. Što sam našao dobru pesmu, a čut ćete posle, neću da vam odajem. E da, polako počinjem, pa i vi verovatno, da se navikavamo na ovu prednju, zadnju kameru. Mogu vam reći da je dosta onako korisno da bolje dočara situaciju. Ja sam imao u planu za one koji me od, ajde kažemo, ranije nekog datuma prate, da uzem kameru, onu 360. Međutim, tu je onda vidio, ne jebe, nema, zašto bi on sad mene propustio? Ej, ko sam ja? To što ja idem 45. Nema veze, vidi Stojđa, jedva ga potegao u treću, kad ga je zveknuo, ode Stojđa. Da, ali ne, da sačeka, ne daj Bože. Tu kameru, ali onda problem, gde da je stavim? Sve ja mislio da kombinujem video napred, nazad, okrećeš i tako dalje. Međutim, ovo mi je nekako najbolje da se od ispalo, samo što moram da se njakam, ono, te menja jednu bateriju, te menja i drugu, pa vozi, pa tamo na sred brda, aj stani, menja i opet bat. I tako, da ne pričam posle kako je sa sinhronizovanjem i montiranjem. Ali dobro, sve ima svoje. Kažem, eto, malo ćemo, i još tamo je. Pijem kafu, pa sam se našao. Malo ćemo da frikombinujemo i malo češće, kao što ste videli i do sad primetili, izbacujemo videe. Ali prija ova kafa, čoveč. Tako da, malo praznimo hard i zbog tih novih vožnji koje su u planu. I tako dalje, i tako dalje, i tako bliže. Neki su mi često govore, gle, mislim, evo, vidiš lepo koliko, baš metar i po, jel? Baš je ostio metar i po, da. Jebote, skloniš se, ono, evo ga sad drugi iza. I stalno tako, ne, jer ljudi ovo, vozači su postali stvarno, evo vidi, sad koliko je to metar i po, odakle, gde, znači, ja sam se bacio zato što mi je, nisam možda morao, ali, ono, što da vozim po ivici, bolje ovako. Ali stvarno je, evo, nije ni morao da me obiđe, kako me ovaj ne obilazi. I sad će ići uporedo sa mnom, znači nije nešto sad da moraš. Naravno, dok dođemo do semafora, ja ću ih opet sve proći. Tako da je sve to nekako, ali baš deluje ovo, ono sablasno, pazi ovu scenu. A gled sad od napred, kad se prebaci, znači idemo uporedo, maltene. Nije baš, nije baš zanimljivo, ono kao aj prođi više u pičku, a se nešto desi, neko iskoči sa strane, di ću ja jebote. I naravno čim je on prošao, rekao da idemo za njim, gaz, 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 međutim to uopšte nije trajalo toliko dugo. Beži, beži od njega, što dalje. E sad ovde može bude problem pešački. Sad ti ne znaš zašto on tamo koči, tako da moramo biti spremni na sve, pogotovo zašto i ovaj zakočio, vidimo pešački, znači dobro. Beži od njega, što dalje, gaz, znači, nemoj da te sanja, slučajno. Jao, naišli su na neki sajt, ju, katastrofe, znači, nema cenzure nikakve, znači, sve se vidi. Svaka nesreća, sve, mislim, ima u pitanju su katastrofalne video snimci, ne samo nesreće, nego sve.
I toliko sam se nagledao ovih sa bicikli, mislim, pogibio, ne, zezaj. I onda sad kad mi se tako nešto desi, neću reći da se više plašim, nego prođu mi te scene što sam gledao u tim videima. Ovo je opet, da, ispada da svaki video koji gledamo, ja sam vozio posle neke pauze, ali stvarno je tako. I ovaj video je posle neke pauzice, od nedelju dve dana, sad ne sećam se, uglavnom ništa specijalno aktivno, bili su ono hladni, mokri dani, nešto bez veze. Ja reko idem, neću voziti ustaljeno kako sam do sad mislio, nego ću skratiti, idem malo oko grada. Da se provozamo, uhvatit će me i noć, mrak i tako. Pa ćemo to da ispratimo. Ne znam da li da komentarišemo saobraćaj ili ne, toliko je postalo, znate vi već svi zajedno, smo i pričali ranije i jebi ga, moramo se čuvati, ne vredi. Džaba sve, posle zakon i sve, ali ne. Ali šta da radim, moramo se kretati po putu, ovde nema biciklističke staze nigde, recimo. Evo ovo je Petrovaradin, idemo ka Petrovaradinskoj tvrđavi. Ima ovo nešto, ne znam šta je ovo za pešake i to. Kako tu da, mislim, tu možeš ići desno sati. Ovaj deo isto kritično, znači kroz ceo Petrovaradin ne postoje biciklistički staze. Ima nešto, neki mali delovi po 100 metara negde uz neke zgrade. I to je kraj priče, nema ne možda se opustiš, što je onako, ne znam, malo, bar da iscrtaju te linije, da je staza, onaj deo, tu da kuda ja sad idem da bude kao odvojeno za biciklove, ima tu mesta, evo vidite koje auto je sad stao, gledajte koliko tu ima. Znači mogu to komotno da urade, eto, bar na neki način da budemo, to rade po Evropi, mi se ugledamo na tu Evropu, a ne radimo ništa. To što radimo, to niko ne vidi što se priča da se radi. Valjda se radi, ne znam. Joj, glava me nešto počela sad boleti. Spuštao sam se niz venac. Joj, mokra mi glava još bila. Valjda sutra neću plakati. A vidjet ćemo taj video svakako uskoro i brzo. Ustaljena tura, prošao sam ispod Petrovaradinske tvrđave. Idem da pređem bivši Žeželje most. Još uvek ga dosta ljudi naziva Žeželjev, iako on samo malo oblikom podsjeća, a nema veze sa onim mostom. Pa ću ga ja tako nazvati. Ima te lukove, tako. Nisu betonski, nego su metalni, tako. A beton sad sve. Sad, pošto se bližim, ajde, evo, ovde ne postoje biciklistički staze, znači nema, i pa i sad, ja sad hoću da ovaj deo posle kružnog toka ima biciklističku stazu. E sad, ušao sam u kružni tok i hoću da se uključim na biciklističku stazu, znači ja bi morao šta da uradim, sad ćete vidjeti. To je ta infrastruktura novosadska. Mada ovo je sve normalno, ali ovdje imate ove barikade s desne strane, ja bi se tu uključio, ali sad ja moram sve njih da propustim, da bi praktično ušao suprotan smer da bi se priključio biciklističku stazu. Sad znam, ima vas tu novosadđana koji će reći, pa mogao si tamo ranije, pa dobro, da, mogao sam tamo ranije, pa preći jednu raskrs, pa drugu, pa treću, pa četvrtu, i tako sad kad bi ja celu vožnju radio, zbog te odvratne infrastrukture Novog Sada, meni bi vožnja od sata trebala 3 sata, kad bi to tako išlo. Naravno da može, ne mora ovako, ali malo je zajebano. I sad gledajte sad ovo. Ovo je biciklistička staza, je li tako? Jeste. Evo da vidimo dokle traje sad to. Prešli smo već 100 metara, 150 metara. Dobrih, jakih 150 metara. Dobro. Evo, ovde je možda već 200 metara. I... Gotovo. Evo, ovde se završava. Ovo više nije biciklistička, ovo je pešačka staza. I nema ni znaka, nema ništa. Tu je čak postojao znak da je zabranjeno za biciklove. Da, ovim delom. I tog znaka više nema. I sad se mi tu kao na foru kao vozimo. Inače, ovde ne smete da... Meni je policajac rekao, to imao jedno video davno, da jedino preko, ma ne može tu stvari nigde, kao navodno jedino preko onog duge,
mosta, ali ni to nije biciklistička, to je ovaj samo iscrtano neka žuta linija, kaže, ni to ti nije, kaže, po pravilu. Znači, niko ne sme da vozi bajs preko. I gledajte sad ovo, sad ja hoću da nastavim pravo da idem. Međutim, ja kad bi nastavio pravo redovno biciklističkom stazom ovim putem, imao bi stazu još jedno 300 metara. I nemam gde više da idem. I onda bi trebao prelazim put koji je izuzetno zajeban za preći. I onda ja biram da odmah ovde ili sačekam vozila ili ako baš nema nikog, e onda ovde preskočim da bi tako nastavio pravo. Inače, nemate gde. A ima mesta za stazu, ima širo. Ovde sa leve strane postoji staza. Znači, još jedno 200 metara. I završava se i ne ide nigde. I vi ne možete nigde. Znači, ovde, evo vidite, to je taj put, s leve strane ne postoji nikakva staza, nema ništa. Znači, ja moram ovuda da se krećem. I, naravno, znajući da je ovaj, to tako frekventno, sad ćemo da napravimo jednu malu... Obratite pažnju na ovaj kamion. Ja sam izbacio shorts, dosta je gledan, ali nema veze, ajde ovde ćemo. Znači, gledajte. On je svirno. I sad on mene obilazi. Od sad, sa ove tačke, zbog ugla kamera, telo je mesta. On kreće da se vraća. Ja, gledajte ovo. Gledajte koliko on blizu mene prolazi. Naravno, jasno je zašto je on sad prošao. To ga ne opravdava. Evo, vidite kako to izgleda. Ja sam ga naravno pozdravio, fino, kulturno, iščestito sam u novu godinu i tako dalje, ko što verovatno i vi radite, refleksno. Znači, on je meni prvo svirnuo, prilazeći mi od nazad. Ne znam koji je to član zakona gde on mene upozorava na taj način da ja bežim s puta. Znači, on je meni svirnuo i ja sad, već mi je jasno o čemu se radi. Proći će mi vozilo neko jako blizu. Ja sam već bio spreman, videli ste gde se nalazim, uz bankinu Malten. I on je krenuo da mu obilazi, međutim šta je problem, u susret mu ide kamion, drugi. I taj čovek je morao da koči zbog njega, zato što on mene obilazi. Znači nisam ja uzrok i kriv. On je kriv što nije zakočio iza ovaj mene. Znači u susret mu nalazi kamion i on je naglo počeo da se vraća. Ne bi se tu ništa dogodilo sa mnom, ali zamislite sad one bicikliste koji idu malo levo, malo desno, ili ovog pešaka koji, eto tako, staza je desno, ali nema veze, ona devojčica voli tuda. A dobro, sam malo da prepadne. Ja sam taj kamion posle vijao, ne da se bijem s njim, mislim, možda bi se i to dogodilo, ne znam, da ga pitam jesi normalan i da ga pitam jesi ti svestan koliko si ti blizu prošao mene. Šta da sam ja baš slučajno u tom momentu, da sam se uplašio njegovog sviranja, kao neki možda što mislim, neki stariji čovek, strašno. Aj slušaj muziku.
Da. Tako to izgleda kad sam presečeš sebe u svom videu sa muzikom koju si sam stavio, pa ti se tekst i slike ne podudaraju. Neka, bitno je da se mi šta zezamo. Šta sam pričao? Da, nema veze, da, vidio sam onaj kamion, čisto ga pitam, jesi lud, jesi normalan i tako. Ali ne, evo je kako ovaj čovek lepo je stao, stvarno, svaka mu čast. Ovde sam morao da napravim kratku digresiju u vožnji, da zamenim baterije i podesim koliko toliko. Ne ide mi ova nova kamera, nova sedmica što sam uzao, što sad gledate prednja, sa tim noćnim snimanjima, nikako da ubodem. Mnogo se bolje vidi, iako sam isto stavio na 1600 i na jednoj i drugoj kameri, a mnogo, gledajte ovo što se zaletelo, a majke ti. Znači, dve devojčice su u pitanju. A ja sam ih vidio odande još da su se zaleteli, rekao, da li da, šta da radim? E da, gledao, a što buraz tu da? Znači, ovo su neki, ja kontam da ovi što trče po biciklističkoj stazi, to su profi trkači. Znači, oni ne mogu da trče tamo. Ne, oni moraju po biciklističkoj stazi da trče. Znači, toga ćemo imati ovde primjera koliko hoćeš. Nećemo dete da komentarišemo. Ali evo, vidi, mislim, zašto? Znači, to su profi, a imate i profi šetače. Ovo me nećemo ni da komentarišemo više, ja ne znam šta da kažem za rolere. Ali imate profi šetače koji neće da šetaju pešačkom stazom. Ne, evo više, ovaj profi trkač, on mora tuda. Znači, profi šetači, oni šetaju biciklističkom stazom. Ne može on da šeta tuda kuda svi šetaju. Zašto? Zato što je on profi šetač. On ide kilometar i po cugu. Bez problema. A ovi ostali su bednici, neki koji koriste pešačku stazu za pešačenje. Bože, budalaštine. Jo, stvarno, neka ljudi, mislim, nema veze, ne smeta me ljudi, radite šta hoćete, ali stvarno je kretenski. Ja moram da vam kažem, ovo je kretenski, to je tako kretaj meni, kako ljudima, šta sve lepo, ja nešto ne rekao. Univerzuma, kako i to, to još i da razumem, ali ljudsku glupost nema šanse. E, ovo je to, znači, to je stvarno kretenizam teški. Evo, dobro, ajde da im nekako, ali to je dalje biciklistička staza. Tamo dole, idi pa šetaj. Dobro, možda bi ja ovuda, ajde, ne znam. Ali je stvarno zanimljivo. Da, ovo sam skratio dosta put, ne znam da li sam imao 30 km kad sam se kući vratio i to često mi se dešava, uvek mi fali neki 200 metara da zaokružim neku cifru. Ovde mi je falilo isto tako 200-300 metara do 30 km. Neki dan sam se vozio, ili prošli video videli ste, 59 i 400. Vidite, ovi su, razumeš, kad se razbacaju, dobro, ajde. I ovi što su dizajnirali tu stazu, alo dečko. I ovi što su to napravili su biciklističku finu, a ove druge pešačke i to od neke cigletine, nešto, i tu ne možeš ti hodati. Meni je pričala jednom jedna, ajde nini bitno, ženska persona, da koliko je zajebano hodati po tom behatonu u štiklama. Ja posle se razmišljam, pa jebote stvarno, znači ja ne idem u štiklama, samo u kući kad sam sam, zajeba se. A ima neki to baš, onako, rade. I ja posle se rekao, pa jebote stvarno, znaš, ono, kontam, malo padne ravnina, mala, i tako da, ne znam ko ih tera da stavljaju te silne behatone po gradu, to je kao bolje, šta, ne razumem. Da. Ovde se već polako vraćam. Sneg je opet, sneg, neće valjda sneg, neće. Prošla crna nedelja mi je bila, imao sam te neke krčeve usto. Da, dobro, pogledat ću posle poruku. Nije poruka, mail, čoveče, možda mi neki, možda mi neko iz inostranstva šalje. Šta je ovo? Aha, dobro. Da, šta da, vrat, da, prošle nedelje bilo baš ono toplo, lepo vreme, a nisam mogao da vozim, nešto me stomak zezao, taj donji deo stomaka od previše savijanja, šta je, dobro, uši imam i ja sam pustio malo stomačić, rekao, ajde, preskočit ću, pa sam se ulenio, aj sad ove nedelje sam krenuo, ali kako vidim, sad će pad temperature, jebeš život i sve tako.
Ova staza je polubiciklistička, poludele, znači ja bi trebao se krećem ovde po nekom pravilu, brzinom pešaka. Što je dosta izazovno se kretati ovako sa brzinom pešaka ovuda, ali to je, ajde kažemo, po pravilu. Naravno da svi vozimo brže, ali moramo se malo pridržavati i poštovati. Što u ovom delu Narodnog fronta često nije slučaj. I ljudi hodaju kako ko gde stigne. Ja često ovuda peške prođem, kad pravim peške ture po gradu, po tako 20-30 km, i odete sam što palo mi. Prolazim tuda i ne pada mi na pamet da hodam ovuda kuda ja sad vozim bajs. Bar zbog toga što znam kako ja mogu da prođem ovuda. I možda se desi još neki takav ko ja, pacijent, i šta ćemo onda. Da, i onda kad zabilaziš ove, koji ti idu u susret, onda se pešaci malo ufrkišu, nemaju pojma da su biciklovi za njih. I tako dalje, i tako dalje, što sam se ja napričao, ljudi moji. E, a znaš šta je dobro tako kad krenem odmah, posle posla u vožnju, što kad dođem kući, ono 6 sati, pola 7, 7. I ja gledam šta ću sad od vremena, čoveče, ne mogu sad da spavam, ono kao da odmorim. I onda tako nešto borim po kući, 10 sati, doviđenja, prijatno, laku noć, deco. Znači, ne mogu da se pomerim više. Ovo mi ispo ključe, inače, ako nije jasno šta se desilo. Eto, čak i to, evo vidite, ovi baje. Onda moraš da vičeš. Alo! Pa, onda imamo pomagače, ovi što im pomažu da se sklone, na ovaj deda ne vidi ništa. I tako. Uvek je zanimljivo, ne može da se desi da nije. Ja sam siguran da sam ja bajs vozio, a to sam tako voleo da nabavim dozvolu, a nisam uspeo, kao neki, kad je ono zatvaranje bilo, one covid zebancije, ono sve. Kad je ceo grad u blokadi, nema žive duše napolje. Ja sam siguran da bi ja tad naleteo na neku budalu koja nešto radi što ne treba. I da bi mogli o tome da pričamo. Čak i tada. Ali nisam uspeo. Koliko još ima do kraja? Još 2 minuta. Da, evo, ovo je prednja kamera. Sad ovo što vi vidite, to se ne vidi tako. Ja sam to morao malo da editujem. Da bi se to bolje videlo. Inače, mrkli mrak na kameri. Ja ne znam šta treba više da uradim. Dobro, zadnja, ne možemo sad zadnju komentarisati, zato što prednja ima to svetlo, a nazad nema ništa i naravno se neće vidjeti ništa. U svakom slučaju, razmišljao sam da vratim gume, one kao da vratim, da skinem ove odvratne kramponjare teške i da vratim redovne kramponjare. Znači sad je 210, ono su 195, nebo i zemlja. I sad gledam zahlađenje, u petak je čak jutarnja 0, a praktikujem da idem bajsom na poslu i to se zaletim fino, jedan deo puta ima jedno 50 se zaletim. Rekao, šta ako zaledi, brate, ja vratim one, mogu i one da li nije, ove su mnogo bolje. Rekao, da li da vraćam gume, vidjet ćemo. Moram pločice zadnje isto da ne su katastrofa. I to je to što se update-a tiče. Stigla mi neka maska za ovaj Garmin, konačno iz Kine, posle 2,5 meseca, brate, poludeo sam. Maska je bela. Zamisli, kupiš belu masku za Garmin, za bajs, koji je u blatu, prašini i vodi. Moraš biti poseban, moraš biti Aleksandar 402. Nemojte da lajkujete video i nemojte da šerujete. To sam zaboravio da kažem. Znači, paj sad ovako, nemojte da radite, znači ništa nemojte. Samo gledajte video. Ne treba ništa da se pomeraš. Samo gledaš video. To će biti najbolje. Društvo, želim vam sve najbolje do sledećeg videa koji će biti za koji dan opet. Da vas ne bih dalje zadržavao, nekom se greje pivo, a nekom se hladi kafa. Ja više ovaj drugi je prošao tik uz mene. Aj, ćao.